Doček regate Vode Vojvodine danas je na plaži Venecija organizovala turistička organizacija opštine Stara Pazova i mesna zajednica Stari Banovci, a ovo je do sada najbrojnija regata koja je pristala na našu obalu. Jako smo srećni što smo dočekali sedmu vojvođansku regatu, odnosno regatu Vode Vojvodine. Inače, to je jako velika regata sa dugom tradicijom. Do sad su plonovili kanalima i banatskom regijom, sad su se spustili malo Dunav, tako da smo i mi prva stanica ovde uz Dunav. Ploviće narednih 12 dana i jako smo srećni, opet da vam kažem, što su nas uvrstili u jednu od destinacija gde pristaju. Sedma regata pod zastavom Vode Vojvodine održat će se od 20. juna do 1. jula i obeležit će je nizvodna i kanalska plovidba po Sremu, Banatu i Bačkoj. Ovo nam je prva stanica, evo upravo prvo pristajanje, danas smo krenuli, tako da čeka nas 12 dana plovidbe, 12 dana, 11 domaćina, da kažem 12 dana druženja, jednog prelepog druženja na vodi sa regatašima, sa meštanima, znači organizatorima našim, jer u svakom mestu nam stvarno domaćini prirede u skladu sa mogućnostima onako baš lepe, da kažem, trenutke i vrlo smo, da kažem, zadovoljni, pošto mi praktično sa njima ovo zajednički organizujemo. Zaljubljenici u krstarenje ravnicom imaće ove godine priliku da plove duž 425 km Dunavom, Tisom, Banatskim i Bačkim kanalima.